Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Pre svega srećni vam novogodišnji i božićni praznici, sve najbolje u 2021. godini. Da se zajedno družimo u svakoj epizodi Mojih Top 11. Kao i svaku epizodu, tako ćemo i ovu da počnemo divnim člankom iz jednog teksta koji ima veze naravno sa našim današnjim gostom. Tekst je potpisao legendarni novinar doajen sportskog novinarstva u našoj zemlji, Mile Kos. On u tom tekstu govori o igračkim i ljudskim osobinama našeg današnjeg gosta. Evo šta kaže o igračkim karakteristikama. Ono što Miloja, kako ga zovu klupski drugovi, izdvaja, jeste njegova nadprosečna fudbalska inteligencija, sjajan pregled igre, izvrsno proigravanje. Ali to nije sve. On je vezista koji dolazi u šanse i daje golove. Još ne koristi dovoljno svoj vrlo jak i tehnički dosta izgrađen šut, ali zato sjajno skače i daje golove glavom. Može se slobodno reći da Milojević za igru današnjeg tima Partizana znači isto što i Dragan Stojković Pixi za Crvenu zvezdu. Ne mislimo time da Milojevića dignemo do Pixijevog pijedestala prvog jugoslovenskog igrača, ali je izvesno da crno-beli u velikoj meri zavise od svog prvog ideologa igre. A o ljudskim osobinama Mile Kos kaže, ljudi u Partizanu kažu da Miloje ima unutrašnju vedrinu duše, sposobnost da osvoji ljude. On to ne čini zato što ta prijateljstva skuplja kao filatelista markice. Sve se kod njega razvija spontano iz duše, naravno i iz njegove mladosti. Ne voli ga samo saigrači, treneri, već i klupsko osoblje. Interesujemo se kako je postao opšti ljubimac. Većina je na različite načine rekla ono suštastveno, da je Miloje mladić koji ne ume da mrzi, da ima plemenito srce, prirodnost koja baš nije svojstvena fudbalskim zvezdama. A u naslovu Partizanov Pixi. Goran Milojević, današnji gost u epizodi Mojih Top 11. Miloje, veliki pozdrav i dobrodošao kod nas. Bolje vas našao. Hvala na pozivu i čestito bih novu godinu svima i da nam ova nova godina prođe bolje nego ova što je prošla. Mora da bude bolje, mislim da ne može gore od 2020. Ne može gore, tako da drago mi je što ste me pozvali i drago mi je što učestvujem u vašoj emisiji. Ti si zakačio koronu, ali tako, sad je sve u redu? Jesam, zakačio sam je pre 3 nedelje sam izašao. Ok, sve je u redu, malo je one posledice posle korone, ali dobro. Biće dobro. Sad smo prepuni antitela i ti ja, tako da nema bojazni za osoblje ovde. Propozicije znaš. Iz svakog kluba za koji si igrao tokom karijere moraš da izvučeš jednog igrača, iz reprezentacije Jugoslavije smeš samo jednog. Ali doći ćemo kasnije do reprezentacije. Da krenemo od početka, znači dolazak iz Aranđelovca u Crvenu zvezdu i debi u sezoni 82-83. Koliko sam izvukao podatak, mislim da si na Koševu prvi put osetio šta znači igrati za Zvezdu. Znate šta, debitovao sam, to je u ligi, to je u prvenstvu, ali ja sam debitovao za prvi tim protiv Kupu pobednika Kupova, protiv Lillestrema 29. septembra 1982. godine. Steva Ostojić je bio trener, igrao sam za omladince, Zvezde igrali smo, sećam se ko danas, to je bila Vladica Popović mi je bio trener i bio je jedna osoba koja je Vučko se zvao, koji je u poluvremenu utakmice me pozvao da dođem, koji je bio sekretar, mislim, stručnog štaba, što je radio zajedno sa Vojom Kisom, i pozvao me u poluvremenu te utakmice na pomoćnom terenu Crvene zvezde. Rekao mi je, šef hoće da te vidi, Steva Ostojić. Otišao sam u kancelariju kod Steve. I Steva mi je rekao, mali, pripremi se, debitovat ćeš u sredu protiv, kao što smo igrali protiv Lillestrema, 3-1 smo dobili. I tu sam debitovao, znači, ne punih sam imao 18 godina, dobili smo 3-1, ušao sam u drugom poluvremenu. To mi je, znači, zvanični debi za prvi tim u Kupu pobednika. Kako si odigrao, je li bilo treme? Pa dobro, nije mi, kad dođete u Crvenu zvezdu, u omladince, vi već naviknete, svi koji smo bili i prošli kroz omladinski pogon, mi se navikavamo da igramo pod pritiskom bez treme. Naravno, pozitivna trema uvek postoji. Istakao si u jednom intervju da si i voleo tremu, da si znao kada imaš tremu pre utakmice da ćeš odigrati dobro. Pa dobro, to je pozitivna trema, ne ona velika trema. Kad imaš veliku tremu pa onda ne možeš da igraš ili... Ne znam, ne poznajem igrača koji nema trema. Uvek trema neka postoji, pa kad ideš na sastanak sa devojkom ili neki, uvek imaš neku tremu. Jeste. Jel' tako?
uvek neka pozitivna trema mora da postoji. Ja sam imao I ovde tremu sad kad sam trebao da dođem kod vas, pa sam sastavljao ovaj tim celu noć I slabo sam spavao. A će zato tim biti dobar? Pa. A kada je reč o ovom prvenstvenom debiju, znači Koševo, prva utakmica I nedelju dana kasnije već debi pred beogradskom publikom? Protiv Rijeke, da. To je bila 83. Po proleće. Jer su, onda je usledio triumfirat, bili su Batađora, Šeki I Steva Ostojić su tu taj zimske pripreme koje smo odradili na Zlatiboru I u Trebinju I onda smo krenuli u prvenstvo I tu sam I debito protiv. Ono što je specifično, eto, u toj debitantskoj sezoni postigao si jedan gol I nisi mogao da odabereš bolji trenutak da zatreseš mrežu. Pa dobro, jedan jedini to protiv Partizana u Zvezdi, a posle kad sam igrao u Partizanu nisam dao Zvezdi, ali dobro. Ajde, šta pamtiš sa tog derbija? Pa, Partizan je, mi smo se borili, ja mislim da je dobila pretposlednja utakmica u prvenstvu I poslednja nam je bila sa Osijekom. I mi smo tu polusezonu baš nismo igrali na nivou Crvene zvezde, a Partizan je da nas dobije trebao da bude šampion. Nas je pobedio, postao je šampion, tad je mislim da se borio sa Dinamom za prvaka. A mi smo morali da dobijemo Osijeka u Beogradu da bi ušli u Kup UEFA, koliko se sećam. I dobili smo Osijeka I završili smo ili četvrti ili peti, ne mogu sad da se setim, ali baš ta polusezona, odnosno ta 82-83 nije baš bila na nivou Jerenovog Crvene zvezde. A to je ona sezona kad je Partizan vodio mrtvu trku sa Dinamom. Tako je. Kad su na Marakani odigrali nerešeno sa Dinamom 2-2 I posle su vas dobili 3-2. 3-2, tako je. I to je utakmica u kojoj je Manca odigrao fenomenalnu utakmicu. Da, Dragan je odigrao fenomenalnu utakmicu. Još se treseo na prečka, pogodio iz voleja. Baš je odigrao I tu I protiv Dinama je odigrao, dao je 2 gola. Ti si ušao nešto u finišu, ali tako I dao gol? Ja sam, da, ušao sam ja, mislim da sam ušao drugo polovreme ili 30-ak minuta pred krajem. Umesto Svjetljine. Da, umesto Blagoje. Ali atmosfera fenomenalna. Pa dobro, to su bile utakmice. Fenomenalno. Kažeš, ta sezona nije bila na nivou renomea Zvezda, ali ona sledeća jeste. Uzeli ste titul, ti si odigrao nekih 15-ak utakmica, nisi dao gol, ali si dao veći doprinos nego prethodne sezone. Pa ta sledeća sezona je bila, došao je Gojko Zec za trenera, došao je dosta igrača je otišlo I te sezone smo odigrali, mislim da se te sezone, ne, to je 83. 84. Kup smo igrali isto. Ja sam posle toga se povredio, bio na operaciji prepona I naravno otišao sam da odslužim vojsku u to vreme. Gde si bio u vojsci? Pa u Austriji. U Austriji, ozbiljno? Pa da. Nisam znao ni ja gde sam bio, da ti kažem. Bio sam 52... Ne, majke mi, 50 dana sam bio u Kovinu na obuci I dobio sam Kovin. Bio sam plavac, ratno vazduhoplovstvo I protivvazdušna odbrana I bio sam vozač I odem u Kovin na obuku. 50 dana traje obuka I sad se čita prekomanda, a tada je Zvezda igrala sa Benficom 3-2 kad je Rajko dao gol. To je negde, ja sam bio avgustovska klasa, 2. avgust sam, sećam se ko danas. 2. avgust, a 19. septembra igrala Zvezda sa Benficom Kup šampiona na Marakani 3-2. Ja iz Kovina krenem da puste me da odem da gledam I u Zvezdi kao dobit ću prekomandu tu. Meni je u stvari bilo bitno da dobijem neki veći grad, da li je Ljubljana, da li je Zagreb, da li je nebitno Sarajevo, samo da imam klub gde bi mogo da treniram, ono, pred kraj vojnog roka. I vratim se u kasarnu I čita se prekomanda sad na onoj pisti. I znam I vojnu poštu 36, 33, Cerke ob Krki. Ja gledam, rekao, da nije neka razmena, rekao, da nije austrijska neka, neko, nemam pojma. A to vam je vojni aerodrom, koji sad više ne postoji, napravljen je autoput kod Brežica. Znači, jedna pošta, dve one kafane I jedna prodavnica. Znači, I tu sam proveo tačno 12 meseci. Bez lopte, bez treninga? Pa, došao, poslali su posle toga, Zvezda mi je poslala Žotu pokojnog Antonijevića, pa ga je Gojko vratio, ne znam zbog čega, za njih za jedno 25 dana, I onda mi je došao Kule Ćimović, legenda. I tu sam trenirao I onda sam izašao negde u septembru
11. septembra, 12. sam izašao, a pokojni Dragan je poginuo 3. četvrtog. Da, ti... Sećam se baš u to vremena. Relativno brzo si po izlasku iz kasarne dobio šansu da uđeš u tim kod Gojka Zeca. Mislim da si na jednoj utakmici protiv Sutjeske asistirao Mrkjeli za gol, već na Narodnoj si dao gol i bio najbolji na terenu. Znači, bio si u formi? Pa dobro, bio sam, ali znate šta, to služenje vojnog roka baš... Doduše nisam imao ja problema ni sa težinom, obično kada odete u vojsku, pa mnogi igrači se ugoje ili ljudi koji odu, nisam imao taj problem. I trenirao sam, kažem vam, sa Kuletom i izašao sam baš onako nespreman, top, jer kad ne igraš utakmice, utakmice su ti sve, ritam utakmice je sasvim drugačiji. 50 treninga ti je jedna utakmica. Možda treniraš koliko hoćeš, ako ne igraš utakmice, teško da možeš ovaj. Ali to je bilo možda na svežinu, kako mi kažemo, u fudbalu. Da, na svežinu si davao i golove u toj sezoni Vardaru, recimo u pobedi od 4-0, Sarajevu 4-3, protiv Budućnosti 3-1, Prištine 2-0. Ovdje imamo jednu lepu foto priču sa utakmice koja je meni lično jako draga. To je moja prva utakmica uživo na stadionu Zvezde, imao sam 8 godina. Protiv Sarajeva 4-3. Znači, sjajna utakmica, puno preokreta. Sarajevo je vodilo 2-0, Sarajevo je bio krenuli na 3-2, oni izjednačili i ti daš pobjedonosni za 4-3. I evo čak i fotografija kad ti daješ gol. Omiljen gol glavom, je li tako? Da, dobro. Ja mislim da je Janjuš to bio, je li tako? Jest. Janjuš. Jest. Čoba Janjuš. Da. Čuveni golman Sarajeva. Ali pogledaj tribine, znači, protiv Sarajeva, pa dobro, stadion, na hladno bilo, decembar. Pa da ti kažem, kad je god Zvezda recimo igrala prvu utakmicu, ne samo Zvezda, svi klubovi, bar Zvezda i Partizan, uglavnom tada Zvezda, jer sam bio u Zvezdi, prva utakmica ta na Marakani kao probna ili nešto, dođe po 10, 15, 20 hiljada. Da ne pričamo o utakmicama, malim utakmicama, malim. Svaka utakmica je specifična, ali protiv Osijeka, protiv Rijeke, protiv, uvijek je bilo 30, 40 hiljada. Uvijek. Ispod 30, 40 nije bilo. Znači, mora mnogo, mnogo da bude loše, pa da dođe 20.000, 25.000 ljudi. Opotiv Sarajeva i Musemić isto igrao dobro. I to mu je prva sezona po dolasku iz Sarajeva u Zvezdu. On je, ja mislim, dao dva gola, ti si dao jedan. Ali tu polusezonu Partizan završava na prvom mjestu zbog bolje gol razlike i to je ona čuvena sezona koja se završava Šajberovim kolom. Je li tako? Da, da, da. Tako je. Nećemo o tome da pričamo. Dobro, ne, moramo da pomenemo. Pa da, da pomenemo samo, ali to što je još, bilo, da, to što je bilo ružno, nećemo da... Još jedna fotografija, znači ti i Milko na Koševu, to je sad poslednje kolo. Znači ovo je bilo poslednje kolo jesenjeg dela, 4-3, a onda na Koševu poslednje kolo prolećne polusezone, da. Pobjeda Zvezda 4-0, Partizan je sve to pratio protiv Željana, jedna isto pobedio sa 4-0. Pa dobro. I uzeo titulu i evo tvoj izraz lica dovoljno govori šta se dešavalo ba, i na jednom i na drugom stadionu. Ali vidi, Milkova izjava je interesantna, posle ove utakmice. Kaže, baš me briga šta se desilo, ja ću sljedeće godine sigurno igrati Kup šampiona. Aludirajući na svoj prelazak u Partizan. Znači, njemu je bilo sve jedno da li će Zvezda ili Partizan uzeti titul. Milko je takav, specifičan, mnogo je specifičan. Odličan igrač, fenomenalan igrač, dobar momak, ovako dobar čovjek, ali je specifičan. Specifičan je, nije voleo, onda je, recimo, voleo da trenira i da se posvetio treninzima kako treba, kakav Van Basten, kakvi u to vreme, to je najjači špic u svetu. To nam je Slave Stevanović isto rekao pre neki dan, da bio bi u Realu, kaže da ima bolju glavu. A nije, jednostavno, recimo, ja sam posle sa njim igrao u Partizanu i on samo meni kaže, mali, je li kondiciju? Kažem, jeste, boli me noga. Znači, a recimo, trener nam je bio Fahrudin Jusuf i ja sam došao u Partizan i kod Fahrudina je u tom mikrociklusu koji smo imali sreda, prepodne, kondicioni trening, obaveza. I ko ga ne odradi, ne može da igra. Zvao se kako se zvao. I Milko je stalno i onda je tu imao problem sa Jusufijem i otišao u vojsku. Inače, da je tu mogu da savlada da trenu, kakav, to je pakao od igrača. I on je bio učesnik u rubrici i sastavio je odličan tim, čisto da znaš. A na toj utakmici protiv Sarajeva, poslednje kolo, iako je već znao da prelazi u Partizan, dao je 3 gola za Zvezdu.
I evo šta je izjavio. Isto kaže, obavešten sam od čoveka kome verujem da je rukovodstvo Zvezde zahtevalo od Zeca da me zameni već u 20. minutu ako se ne zalažem na terenu. Ali ja sam do tog trenutka već postigao 2 gola i dokazao svima da sam pošten čovjek i da sam veći zvezdaš od svih njih koji su me oterali u Partizan. Izjava u njegovom stilu. Pa u njegovom stilu, vjerovatno imao informacije, ne vjerujem da, ali moguće, sve je moguće, ne mogu da sudim nešto što ne znam. Jesi igrao onu ponovljenu utakmicu? Ja jesam, jesam, da. Jesam, igrao sam i jednu i drugu. Uh-huh. Drugoj ste izgubili, je li tako? Drugoj smo izgubili 2-1, da. Partizan je otišao na odmor, futboleri nisu otišli, pa nisu, otišli su na odmor, nisu mogli se vratiti. Da, ono što je specifično, ta titula je kasnije administrativnim putem vraćena Partizanu, ali ste vi igrali Kup šampiona. Da. Sezona 87-8, propustio si samo jednu utakmicu, i to protiv Radana Marakani. Znači, bio si na terenu 33 puta tokom sezone, dao 3 gola i... Pa da, i propustio sam jednu utakmicu u Kupu UEFA protiv Briža. Uh-huh. Igrali smo 2 protiv Trakije, tadašnje Trakije iz Plovdiva. I igrali smo protiv Briža, je u Beogradu smo gubili 0-1 i preokrenuli 3-1, a u Brižu smo izgubili 4-0. Tu nisam igrao zbog kartona, to je bio Kup UEFA. I u Kupu, gde smo ušli u finale protiv borca iz Banja Luke, nisam igrao jednu samo utakmicu, isto od 7 sam igrao. Znači u toj sezoni sam baš odigrao skoro sve utakmice. Evo, kad si već pomenuo Briž, ajde da pokažemo i tu foto priču. Znači ovo je reportaža sa prve utakmice, gde kaže da ste gubili 1-0, pa uspeli da pobedite 3-1. Piks je dao gol iz penala, ono, za 3-1. Otišli ste samouvereni u Belgiju, a tamo se dogodila četvorka. Pa otišli smo, ja se sjećam, tu je isto bio jedan događaj vrlo tužan. Pred utakmicu, kad smo imali trening na Marakani, mislim da je tadašnji predsjednik preminuo, Miladin Šakić. Predsjednik je bio Miladin Šakić. Pred sam polazak u Briš. Imali smo trening i javljeno nam je da je umro i otišli smo. Mislim, bilo jedna anegdota tako tužna, ali treba da se spomene. U toj sezoni 87-8 uzimate titulu. Onako jako neizvjesno prvenstvo. 3 kluba su dok poslednje kola bila u trci za titulu. Partizan, Velež i Zvezda. Da. Dobro, Velež imao strašan tim tada u tom periodu. Velež i Partizan. Dobro, bilo je to baš interesantno prvenstvo. U stvari, mislim da je tadašnje prvenstvo naše jugoslovensko bilo, sad se kaže Liga petice, mi smo bili sigurno u Ligi petice tada. Znači, tad je bila Španija ispod nas, Francuska ispod nas, možda Engleska, Italija je bila najjača, Engleska, uvek Nemci, i sigurno smo bili među prvih 5, 100%. Znači, po takmičenju, po igračima. Imali smo veliku prednost tada što nismo mogli da izađemo zbog služenja vojske i zbog zakona u Fudbalskom savezu Jugoslavije do 28. godine. I onda su svi klubovi imali ekipu formiranu i čak su 10 godina igrali zajedno. Ti se ubaciš u tim ili ako si ekstremno talentovan ili kad neko od tih standardnih ode u inostranstvo po 28. godini ili kad ode u vojsku. I ako ugrabiš šansu, ugrabiš. I dosta se, bila velika država, dosta se vodilo računa o omladinskim selekcijama. Mislim, ne kažem da se sad ne vodi, ali tada je neki drugačiji sistem bio, tako da... U prilog toj tvojoj konstataciji i podatak da ste vi u toj šampionskoj sezoni, recimo, izgubili u Mostaru 5-0. To je bilo, to nas je utakmicu vodio, to je čudna utakmica bila, isto opet nećemo da se vraćamo, ali... To je utakmica bila gdje smo dobili Reala Madrida u Kupu šampiona i tadašnji šef Velibor Vasović je otišao da gleda Real, vodio nas Vladica Popović, mislim, pokojni Vladica, izuzetan čovjek, izuzetan trener. I tu su neke čudne stvari se događale, tako da... U toku utakmice? Pa daj nam malo tih čudnih stvari, prošle. Ne mogu te čudne, nebitno, ne, mislim, prošlo, jeste, prošlo je, ali... Predrag Jurić, 2 gola. Prskalo 2 i Tuce. Da. Bila je malo čudnovata utakmica. Tuce za Tuce golova u Mostaru. A ti si te sezone dao golove Čeliku i to u pobjedi od 1-0, onaj pobjedonost. Da, Piks je centrirao na jugu sa desnom nogom, kontra nogom. Glavom sam dao gol. Opet glavom, pa kako drugačije? Pa dobro, prišunjam se.
Slobodi u pobedi od 3-1 i dao si gol iz penala protiv Rijeke na Marakani kad ste izgubili 3-2. Da. Znači, bilo je, tad se titula osvajala i sa mnogo poraza u sezoni. Pa jeste, pa dobro, zato što, znate kako, bili svaka ekipa imala, recimo Osijek u jednom trenutku imao strašnu Rijeka na Kantridi, ideš na Kantridu, ne znaš da ćeš da dobiješ. Odeš u Zenicu, u Tuzlu, u Tuzlu, pa to, kad treba da igraš na Tušnju, to je katastrofa, mislim, svaka ekipa, Vardar dole, budućnost, to je bilo na nož svuda i posebno kad dođu Zvezda i Partizan. I sve te ekipe koje su dolazile na Marakanu, mi smo doživjeli porazi od Želje 1-3, Želja recimo kakvu ekipu imao kod Osima, kad je ušao onaj polufinale kupa UEFA. Maltene, u zadnjem minutu su primili gol na Grbavici i ušli bi u finale. Tad je igrao, ja mislim, Videoton Madrid. Videoton, jeste. Tako je. Ovo protiv Rijeke, mora da Pixi nije bio u timu kad se ti šutirao penal. Pa nije, Pixi kad nije bio Pixi, ja sam šutirao penal. Ja sam šutirao, recimo, protiv Budućnosti, promašinga. Ali neverovatno, sudija je bio Abdullahu, tako, iz Pazara. I igramo u Podgorici, Titograd u Podgorici i svira nam penal, 0-0, Vuksanović golman. Posle Vuksanović meni bio pomoćni trener, odnosno trener golmana u Rudaru iz Pljevalja, kad sam trenirao. I svira čovek penal, ja stavljam loptu na belu, tako Pixi nije igrao, ja mislim da je imao kartone ili je bio povređen. Ja stavljam loptu na penal i čovek mi priđe i kaže, vidi, mora da promašiš, zajebo sam se, kaže, ovi će mi jebati mater. Ja ga gledam, čoveka gledam, ne mogu da verujem šta mi priča. Ja se zaletim, šutnem i ovaj mi odbrani. Ja kažem, reko, vidiš da sam te poslušao. I ovaj, hvala ti. Mi posle toga da bi na gol. Posle toga da bi na gol odmah, možda 3-4 minuta i mi dobijemo 0-1. I onda ga ja srećem, igram u kup utakmicu Rudar Pljevlja kao trener protiv Novog Pazara i on došao da me vidi, kaže, se sećaš kako si promašio ovaj, rekao, gde sam teo da promašim, da sam mogao, nego mi odbranio ovaj golman, kakvi da, eto, to ti je... Kako te dekoncentrisao, da. Uglavnom, kad Pixi nije u tom nekom periodu, kad Pixi nije bio tu na... I to mi je bio drugi penal koji sam promašio i jedan sam promašio protiv Leganes, Majorka Leganes, druga liga. A šutirao sam, znači, u Majorci stalno penale, tako da možda u tri sam Ti nije nikada padalo na pamet da ga šutneš onako kao što je on šutno protiv Borca? Pa nije mi padalo dobro, on je majstor, ali vidi, protiv Borca iz Banja Luke, ajde, šutno je tako kako je šutno, ali sledeća utakmica protiv Vardara smo igrali na Marakani, jer navijači, to kad smo utakmicu izgubili, pa sad nije bilo kao sadašnji navijači, ali su isto nam gađali, bacali kamenje gore na parking, preko žice nisu ušli i igramo, to je bila sreda, ja mislim u nedelju smo igrali ili subotu, u nedelju protiv Vardara. Penal opet nadamnom i čovek uhoti i opet šutne na isti način. Znači, neverovatno, znači, takav je igrač. Ja imam foto priču sa te utakmice. Neverovatno. Znači, ovo je prvo naslov posle Borca, kaže, dan kada su padali fudbalski plafoni. I piše ovde u naslovu, kaže, samo jedna senzacija može biti veća od rezultata finala kupa Zvezda Borac. A to je da Crvena Zvezda sa ovakvom igrom postane šampion države. Znači, ovde su vas baš... Pa mislim, zasluženo. Ja mislim da smo generalno, naravno, krivi smo bili mi igrači, da smo generalno pocenili Borac. Aha. Mislim, ne umanjujemo mi njihovu pobedu, ali mislim da smo pocenili, da smo mislili lako ćemo. I to je bio draž tog jugoslovenskog futbola, jer nisi mogao lako da izađeš nisakim. Pazi, tad su novinari bili zaista oštrog pera. Pazi šta kaže ovdje. 11. maj 88. ušao je u istoriju našeg najtrofejnijeg kluba kao najteži poraz u njenoj istoriji. Ne zato što je sramota izgubiti u finalu kupa od bilo koga, pa i od slabijeg, no zato što je Borac skromnog fudbalskog znanja, ali srca veliko kao Banja Luka, već zbog bestidnog ponašanja razmaženih crveno-belih fudbalera pre i za vreme utakmice, a s takvim ponašanjem Zvezda nije imala šansu. I ne samo protiv Borca. Da, kažem vam, mislim da smo pocenili, da smo jednostavno pocenili, da smo mislili da smo dobili utakmicu pre igranja. A ovo je sada foto priča sa te utakmice protiv Vardara, tri dana kasnije.
da, na Marakani. Da, i opet da, to tvoj... je na severu bilo. Jest. Da. Isti duel kao protiv borca, samo što ovdje je bilo kontakta za razliku od ovog. Pa, ne, bilo je tamo, pa kako nije, Zuber je bio, svirao penal protiv borca, je li penal bio? Je li svirao? E, jeste, brate. Čekaj, nemoj... je li bilo kontakt? De, protiv borca? Protiv borca. Kako nije? Vuko me, tri metra me vuko za dres. Ne, ovo jeste, ovo priznaje, ovo protiv Vardara čist penal. I ovdje Pixi šutira, ali ne vidim da je ovdje ovaj... Pixi šutnu isto podbo. Isto podbo, a? Pa podbo, majstor, on je majstor. Da, da. I tu ste dobili 2-0, nekako se iskupili za to. Međutim, pa nema iskupljenja, ne. Da, šta te možeš da dobiješ? Jedino, znaš koje možeš da iskupljenje dobiješ Partizan? Da. Ali ni kad bi Partizan dobio, to je stvarno utakmica bila baš... E, ovo je ta utakmica sa Partizanom iz te sezone, ja mislim. Pošto vidim Bino, a Bina je bio u toj sezoni. Da. Zvezdi čast, Partizanu mast. To je utakmica kada je Pixiju poništen gol sa pola terena. Da, kad je, ja mislim, Pixi je tad bio i bolestan, imao temperaturu pre toga. Čolić sudija. Mm-hmm. 3-0 smo, da je Pixi dao, to je bilo prvo poluvreme 3-0, ja mislim da je Milko dao gol posle toga, je li tako? 3-1. E, to je utakmica 3-1, pazi, to svi sada mešaju. Ne. Pixiju ne, su dva gola poništena protiv Partizana. Da. Dva regularna. Da, ali ovaj s pola terena je, kad je dao, to je, ili je to bila utakmica 1-1. To je 1-1. 1-1, da, 1-1. Evo, tačno scene kada... I Vaske je bio isključen, Velibor je bio isključen. Da, evo i druge fotografije. I čak ima i ovdje fotografija kad ste okružili sudiju. Pa da, ne, poništio, Čolić je bio majstor, mislim, poništio je zbog nekog navodnog ofsajda koji je bio, ali to nema veze, on je s pola terena šutnuo. Ja, ali pazi, u to vreme su bile druge propozicije. Tako je. Znači nije bilo pasivnog ofsajda. Pa znam, ali lopta, nije bilo, ali lopta leti sa našeg polovine, kako pak, mislim... I Borac Cvetković je zaista bio najbliži gol u Partizanu. Pa jeste, ali je 20 metara od gola, 30. I sjećam se komentara Vladanka Stojkovića koji kaže, a šta bi bilo da je lopta pogodila prečku pa se vratila Bori Cvetkoviću, bio bi čist offside. Pa, i to je u to vreme zaista bio offside. To je tako, da. Ali... ali ostaje za nale da je Pixiju poništan jedan od najlepših golova u istoriji. U istoriji, da, sigurno. Titul osvajate u Nikšiću. 2-2, jedva. Isto, zadnju minutu Luka, sad predzadnje bi... A Sutjeska ispada iz lige. Aha. Sutjeska ispada iz lige. Njima treba pobjeda, a nama pobjeda za titulu, njima pobjeda za opstanak, i nama i nerešeno odgovaramo. Uh-huh. I igramo 2-2, gubili smo 2-1, 1-0, 1-1, 2-1 i Vlada Lukića mislim da daje gol. 2-3. Žare Đurović, ja mislim i Lukiću bili strelci. Tako je, za njih 3-4 minuta pred kraj. Uh-huh. Bila proslava velika. Jeste, 88. Za zadnje. To ti je druga titula. Da, druga i jedan kup sam igrao, ja mislim, sa Zvezdom, tad sam bio povređen, igrao sam prvu utakmicu, da li je to šestina finala, u Leskovcu smo dobili Dubočicu 1-0, tu sam dao gol. Mm-hmm. Taj kup, ali sam posle se povredio, otišao na operaciju, otišao u vojsku. Drugi deo nisam igrao. Kada je reč... Ja mislim da je 83. 84. Jest. Kada je reč o ovim evropskim iskušenjima, ne možemo da ne pomenemo Real iz Madrida. Odigrao si obe protiv Panathinaikosa i prvu protiv Reala, opet nisi bio u revanšu kao i protiv Briža. Pa u revanšu nisam bio... Ne, ili si revanš odigrao? Revanš sam odigrao, ali u prvu u Beogradu, da, na minus 11 koliko je bilo, nisam ni među 16. Ni na klupi? Ni na klupi, bio sam gore. Bio sam sa budućim mojim trenerom. Evo ti sad ova informacija budući mojim trenerom iz Madrida, gledali smo gore utakmicu u loži. Koji trener? Pa nije ni ovetno, reći ću ti poslije kad budemo došli do trenera. Je li došao da gleda nekoga ili? Ne, bio, igrač je bio. Aha. Igrač Reala. Aha. Igrač je Reala i on nije bio među 16. Aha. A u revanšu sam igrao i čuvao Santiljanu. To je tada, pošto mi je u toj utakmici, znači kad smo igrali u Madridu posle dve nedelje, izgubili smo 2-0. Sančiz, Butragenio peti minut i Sančiz nam da gol, štoper, 2-0, ispadnemo. I dan uči utakmice, odemo na Santiago Bernabeu da treniramo u vreme odigravanja utakmica. I pređi meni, zove me šef Vaske, kaže, mali dođi ovamo. Pile me zvao ili Kobac, posle sam postao Kobac, nebitno, to mi je nadimak dao pokojni Stanojević, kondicionalni trener, Peđa. I kaže, mali dođe ovamo, kaže, možeš ti, kaže, da čuvaš Santiljanu?
rekao, ja nikad nisam štopera igrao. A Slavko Radovanović i krivi čuvao Huga Sančeza, a Slavko čuvao Santiljanu. A u Beogradu, kad smo igrali, tu je zadnja utakmica bila Valdan. Dobio je žuticu posle toga. Znači, oni imali pa kao tim. I ja kažem, ja gledam onaj stadion, kako da ne mogu, rekao, hvala Bogu, ja sad čuvam Santiljanu. Santiljana pa kao od igrača. Počne utakmica i sad je mnogo, kako je ozbiljno, kakav je igrač bio. Sad počinje utakmica i ja ga čuvam. Znači, tad se igralo sa striktnim markacijama, nije sad kao u zonskoj igri. I prvi centar šut, čovjek ne gleda loptu, znači gleda mene i samo skoči i postavi mi lakat. I ja skočim i podignem ga, naravno. Ja ga provalim i samo, i rekao, posle trećeg centar šuta ja ne gledam loptu u njega direktno i uglavnom nije mi dao gol. I dobro sam ga čuvao, ali znači, Vaske mi kaže, čuvam, treba da igram, samo da branim, to nisam mogao, ali sve ostalo je, sve sam ostalo igrao, i desnog beka, i levog beka, i libera, i kad se Bora jednom, Bora je dobio, ja mislim, temperaturu, Bora Cvetković, bili smo u hotelu Jugoslaviji u karantinu, šef kaže, mali, špica, da dam gol protiv Sutjeske, mislim. Sve sam igrao, tako da, a gdje kako dođeš na Bernabeu, gledaš onaj stadion, treniraš, ti kažeš da ne igraš, pa kako, sve može. Ovo je naslov posle Reala, kaže, sindrom Balkanikus, da je to ključni razlog zbog eliminacije Zvezde, znači taj neki balkanski sindrom? Pa dobro, ne bih rekao da je tako, posle nije bio balkanski sindrom kad je Zvezda osvojila Ligu šampiona, Kup šampiona, mislim. Događa se, mislim, da vam kažem, Madrid imao strašan veliki budžet, imao strašan tim, veliki klub. Čak snimali šanse neke na 0-0? Kako nismo, imao Mita Mrkela, imao Boško Đurovski, imali smo, igrali smo izuzetno dobro. Tad se Jovica Nikolić posle povrede je ušao umjesto Mrkele, posle loma noge na derbiju. Evo ga Ivica Osim Ovione, i on je išao sa vama? Pa dobro, bio je selektor. Da, pa išao kao gosta da gleda utakmicu. Super, bila je ona utakmica protiv Verone isto, to ti neki početak karijere, ali si dobio šansu i... Pa dobro, igrali, to je, da. Obe utakmice si. Obe igrali, to je onaj nesrećni kiks Šugara. Šugi je na Marakani. Izgubili smo 1-0 u Veroni i Galderizi nam dao u Beogradu. Kad je Šugar teo da je primi, mnogo je Zvezdina publika, kako kažu Španci, exigente, zahtevna. Zahtevna, aha. I sad, šta ja znam, mogu, nekog zavole i vole ga, a nekog možda se ubije trčeći da radi, ako ga oni pikiraju, to je. Ili tako kad napraviš grešku neku, ma ne možeš, posle možda daš 16 golova, nema kod njih. Kod njih nema, posebno, mislim, cela publika je dobro, sever je bio malo drugačiji, ali zapadna tribina, znači, publika koja zna futbol, baš zna futbol. I tako nekog, eto, recimo, Šugara, i od tad je bio precrtan, mogo je da das 3 gola. Na svakoj utakmici uvek bi mu zviždali ili ga ne bi voljeli. Ali je to bila dobro Verona, Fana je dao gol samo na Bentegodiju. To je Verona sa Osvaldom Banjolijem na klupi, koja je godinu dana kasnije postala šampion Italije. Šampion Italije, da. A kažem vam, tada je italijanska liga bila najjača. I najviše novca, mislim da je Napoli tad sa Maradonom, pokojnim, Milan, Saki. To je dobar podatak koji stalno ističemo. Znaš šta je specifično za tu sezonu kad je Verona bila šampion Italije? To je jedini put u istoriji italijanskog futbola da su doneli odluku da se sudije žrebaju, a ne da se delegiraju. I Verona uzme titulu i odmah svoji veliki rekli ne može više ovako, mora da se delegira i vratili staru opciju. Ajmo jednog igrača iz Zvezde, znači došli smo do trenutka kada moramo da izvučemo igrača za tabu. A dobro, kreni ovako. Da ti kažem jednu stvar. Predeli se za formaciju i... Pa nemo šta, znaš, opredelio sam se, evo čekaj, sad čekaj. Nemoj da mi isprljaš. Nema veze. Ruki. Slušaj, da ti kažem jednu stvar, mnogo si mi problema zadao, tako je, težak zadatak, a drugo, nisam znao propozicije, pa sam celu noć izvlačio ove moje saigrače, kao što vidiš,
bila mi je čast da igram sa njima. E sad, mnogo je tu kandidata. Mnogo je kandidata i treba da počnemo. Naravno, ja sam se opredelio za formaciju 4-4-2 zbog dva špica, jer ne mogu da igram s jednim špicem, mnogo špiceva, moram za jednog da se odlučim. I sad bi ja tebi postavio jedno pitanje. Znači, propozicije su da iz svakog kluba izvučem po jednog igrača. Za početak, da, po jednog, dok ne dođemo do kraja. Onda vidimo koliko ima upražnjenih mesta za poziciju u timu, pa dopuniš sa nekim. Znači, meni fali tri igrača koje ću da dopunim. Da. Pošto imam šest klubova, je li tako? Šest klubova i reprezentaciju. Ovako. Fali ti četiri. Fali mi četiri. Da. Moram da kalkuliš. Znam da se kum sa Dikom Stojanovićem. Pa naravno. Da li će to da... Pa naravno, pa to neko i kum. Ja i on smo, imamo neke odnose specifične, ali se volimo. I nema šanse. Aha, ništa, stavi Diku onda. Znači, Stojanović, Stevan. Da. Pošto ima Aleksandar. Stavi, da, Dika. Ili Dika, ok, S. Pa i Dika zovu i Aleksandar. S. Stojanović. Da. Imam jedan nadimak, drugi za njega, odnosno dva. Aha. Jedan samo ja mogu da ga zovem. Samo ja i niko više, pošto sam u kum. Aha. A radi se o onom golu što je primio protiv Bajerna, tako da neću da vam otkrijem kakav je nadimak. Suknica. Nije, nebitno. Samo ga ja tako zovem, ali mislim da je, ja sam s njim, M sam ga venčao, M sam ukrstio i Teo i Marka. I od 14. godine smo zajedno. Tako da, a i smatram da je mnogo dobar golman. Da, Zvezda u to vreme imala nekoliko dobrih golmana koji su bili kandidati za dresa brojem 1. On se vrlo mlad izborio za... Pa izbor bio je Dača, bio je Dača, bio je, dobro, Ljuka i Dika, stariji su otišli. Bio je, mislim da je bio Đavo Mali Simeunović, bio je tu, dobro, i Điđi pokojni Živanović, oni su otišli već, ali bio je i Toma Ivković je došao. Toma je uzao titulu, tu tvoju prvu. Da, Toma, zato što je Dika bio, dobro, Dika je bio mlad, ali Dika je bio tad i u vojsci. A dobro, Toma je isto dobar gol. Isto ima naslov u tempu, čak se Dika borio za mesto u timu i u jednom članku kaže idemo u Partizan, kao već mu je dojadilo, ne može više da čeka šansu. Ko? Dika. Nemoj da me čačkaš sa tim stvarima. Mnogo igrača Zvezde u to vreme, par njih koje ja znam, pregovaralo s Partizanom. Ali dobro, to je neka druga priča. Gde si bio kad je Dika odbranio penal u Bari? Bio sam u Beogradu. U Beogradu sam bio, ja sam bio u Brestu, sam došao u Beograd na odmor. Pa sam gledao utakmicu ovde u Beogradu. Si skakao sreće? Kad je Dika odbranio penal? Bilo mi je drago. Naravno mi je bilo drago. Ja sam od Zvezdi od 80. godine. Ja sam došao iz Aranđelovca 80. Znači 79. 80. sam doveo me Toma Milićević. A ja, mislim, Toma Milićević koji je bio između ostalog trener koji je dosta mladih igrača dovodio u Crveno Zvezdu, između ostalog Jugovića i da sad Diku, dobro, Diku je dobio i Šeki, ali Toma je Bastu i sada ne nabrajem. Toma me je dobio iz Crvene, iz Šumadije i ja sam od 80. bio u Zvezdi. Igrao sam 3 godine za juniore i osvojili smo, bili smo tada 3 puta za redom prvaci Jugoslavije, tadašnje, omladinski. Bio mi trener Šeki jednom Vladica Popović u omladincima i Toma. Znači, tako da, naravno, da mi je bilo drago. Pregovori sa Partizanom. Znači, Milkov prelazak iz Zvezde u Partizan je izazvao erupciju u celoj zemlji. Posle, tvoj prelazak nije izazvao toliku medijsku prašinu, ali se ono govorilo kao o velikom pojačanju Partizana. Pa dobro, vidite, Milko je bio baš pravi igrač, ekstra igrač, Zvezda tadašnje Jugoslavije. I normalno je, i voleli su ga u Zvezdi, posebno navijači, bio je atraktivan fudbaler, baš. I mislim da je to bio prvi put posle ne znam koliko, da je neki igrač prešao iz Zvezde u Partizan. Ne računajući ono posle rata, jer tad je bilo
po direktivi. Pa su prelazili, ne znam da li je bio Zebez, da li je bio Vasović, tamo, ovamo, ali tad nije bilo, drugo vreme bilo, a ovo je već bio... Malo ljudi zna da je Rajko Mitić, recimo, branio boje Partizana u jednoj utakmici, a da je s druge strane Milan Galić bio u dresu Zvezde. To tada nije bilo uopšte nenormalno. Tako je, tada je bila ta, posle rata, tog drugog svetskog rata, pa je to bilo apsolutno normalno. Da. Mnogo je tekstova, znači, iz tog perioda, tog leta kada ti prelaziš u Partizan. Evo ovde članak sa potpisivanja ugovora u Fudbalskom savezu Beograda. Kaže, suze su same potekle. Rasplakao se sve prisutne u Fudbalskom savezu Beograda kada si davao izjavu posle potpisivanja ugovora. I tu si rekao, recimo, da si u Zvezdu došao 28. februara 1981. godine, da si poklonio i srce i dušu, afirmisao se i stasao kao fudbaler, ali da te pogodilo što niko iz kluba u tih poslednjih 6 meseci nije našao za shodno da sedne sa tobom za sto i da razgovaram. Ma nije, ma ja sam prešao zbog brata Partizan. Moja cela familija je zvezdaška. Samo imam jednog brata koji navija za Partizan. Vladana? Ma ne. Ne, ne. Ne, ne. Zove se Aleksandar Milović. Aleksandar Milović se zove i preziva. Jedini je on Partizanovac. I onda mi ga bilo žao. Znači, bilo mi ga žao i rekao, zbog njega ću i rekom, zbog tebe ću da pređem u Partizan, to sam uradio zbog njega. Ovde piše da si možda i zbog buduće supruge, Danijele. Ne, ne. Ne, ne. Ona bila bratanica, bivša. Bivša, aha. Ne, ne. Ne, nema veze nikako. Jer ja, vidi, ja sam u Partizanu, ima jedan podatak, od te 89. godine, 88. sam prešao, 89. godine nisam dobio neke uslove, nisu mi nešto ispunili. Što smo se dogovorili, osvojili smo kup i bio sam na ivici da pređem u Dinamo iz Zagreba. Znači, imao sam kartu uveče, tadašnji, kako se zove, predsednik Fudbalskog saveza Jugoslavije je bio Ante Pavlović. Dobro. Direktor sportski je bio Zeka Zajec, a trener je bio Josip Kuža. I meni zvoni telefon i ja sam imao takav ugovor s Partizanom, ako mi to ne ispune, da sam slobodan. I... zvoni mi telefon u stanu, naravno nije bilo mobilnih, kaže da li ste zainteresovani, ja ne odem na pripreme, Partizan krene u Lučane, ja ne krenem na pripreme i ja kažem naravno mi se tu izdogovaramo i on mi kaže imate kartu, čeka vas karta avionska za Zagreb, ali prvo moramo da odemo do Beča, naravno da pogledate neke stvari, ja kažem nema nikakvih problema i u Partizanu saznaju i zove me ovaj i ja im kažem, ljudi, ja sam iz nekih svojih stavova i principa, do duše nisam imao familiju koja je navijala za Dinamo, pa da pređem, iz nekih stavova i principa otišao iz Zvezde i zove me čuveni general Jova Popović. I kaže, mali, hoćeš ti da dođeš na stadion ili ja da šaljem po tebe? Specijalne jedinice. Ne, ja kažem, ne, doći ću ja. Ja dođem tamo, pa kažem, gdje si ćeš u Zagreb? Pa rekao, druže generale, borili smo se za, to je bilo već 89-a. Već je počelo... Nacionalizam. Znači, već je počelo, kažem, druže generale, pa mi smo se borili za bratstvo i jedinstvo, zašto ne bih išao u Zagreb? I uglavnom tu se isprave te neke greške, izdogovaramo se i ja ostanem tu godinu Partizanu. Ovo je još jedna lepa naslovna strana, ovdje si sa Bursaćem. Bursać te sezone prelazi u Zvezdu, ti odlaziš u Partizan. Ti si kao igrač Partizana nastavio da se družiš sa igračima Zvezde. Često si išao u kafić Marakana, tamo na kafu. Mala Marakana. Mala Marakana, da. Mala Marakana, to vam je od Voje Kisa bio, to na Cvrnom trgu. Od Voje Kisa i od Garana, njegovog rođenog brata koji je inače tata od Lalatovića. A ovde si izjavio isto da je Pixi, recimo, sa njim si nerazdvojan bio, da je on dolazio često na stadion INA, čekao te posle treninga i da ste išli zajedno. Jeste, non stop smo se družili, da. S njim si bio najviše, što se tiče igrača. Pa u to vreme, da, da. A od igrača Partizana? Pa od igrača Partizana, Buda Vujačić je bio tu, onako, Milkom. Sad se, recimo, družim sa Darkom Belojevićem, recimo. On ti jedini tu, Milko je u Sloveniji. Pa dobro, Milko je... Dobro, razišli smo se to posle kad se krenu u inostranstvo. Od tvoja izjava, znači isto posle prelaska u Partizan, celu noć nisam spavao, lomio sam se, ostati ili otići. I kad sam se setio koliko su me u Zvezdi povredili kao čoveka, nešto se meni prelomilo.
Bila je to noć u suzama i sa patnjom, ali sam sebi rekao gotovo je, idem u Partizan. U Partizanu si primljen srcem, izuzetno srdačno, svi su se trudili da žal za bivšim klubom traje što kraće. Pa dobro, bilo je tako stvarno. Ne mogu da kažem ništa što se tiče Partizana, maksimalno korektni. Ja sam maksimalno profesionalno to odrađivao. Primljen sam stvarno baš onako ekstra i šta da vam kažem, bila mi je čast da sam bar bio deo istorije Partizana. Evo jedne fotografije isto sjajne naslovne strane, ti pored Pančeva. Ovo je isto jedan tim Partizana iz te sezone. Evo je gore Buda Vujačić koga si pomenuo, evo ga Spasić. Sa Spasićem pregovoramo oko ove emisije, nikako da ga uhvatimo, jednog tamo u Kragujevcu. Zatvorio se. Sa Vojvodom. I ne daje. Vojvodom Spasić. Ne daje izjave. Evo te ovde ovaj sjajna fotka sa... To mi je pas. Ljubimac, aha. Da, pas Kokeš, pa nije. Da. U ovom ovde intervju, izvesna Olivera Bogavac je pravila ovaj intervju, lep intervju, onako ti prvi put javno govoriš o strahu od novinara. Kaže da su ti jednom prilikom... da ti je pola Zvezdinog stadiona skandiralo Miloje Napolje, jer su novine objavile nešto što nisi rekao. Pa moguće. U početku karijere nešto, da je došlo do nekog nesporazuma. Javno si postavio pitanje šta novinare briga, da li se Milko razvodi ili koliko piksi zarađuju Zvezdi. Zar vi zaista ne shvatate da smo mi živi ljudi, da i bez vas živimo stalno u stresnim situacijama? Pa, tako je. Rekao si da u Jugoslaviji svega 50-ak fudbalskih profesionalaca i to onih vrhunskih živi iznad proseka, svi ostali sastavljaju kraj s krajem isto kao i većina stanovništva. Pa i sad je isto. I uvek. Mislim, bar kod nas. Gledate, recimo, igrače koji... A ne gledate, recimo, ne gledaju se igrači koji, recimo, su povređeni, pa nemaju... Mislim, ima dosta igrača koji jednostavno ne dođu u taj vrh, ne dobiju šansu, a strašni su igrači bili. Ima igrača koji su povređeni, znači, i što je normalno, gleda se samo onaj koji je aktuelan sada, a ne pita se niko, recimo, šta se događa sa momcima koji su tu na ivici, odnosno na ulazku u prvi tim, pa se povrede, pa krene karijera loše, tako da, mislim da je to, ali dobro, novinari su novinari, uvek. Traže neki... Traže, pa dobro, to je njihov posao. Pikantan detalj. Tako je. Te dve sezone u Partizanu, u ovoj prvoj 88-89. Zauzeli ste 6. mesto, ti si dao 8 golova. Imao si odličan početak već na drugoj utakmici u prvenstvu protiv Hajduka u Splitu 2-2, ti si dao oba gola. Pa da, gubili smo utakmicu, Jusuf je bio trener i Jusuf je mene, jer ja sam, moja pozicija kao pozicija posle toga, kroz karijeru sam igrao tu svoju poziciju u Španiji. U Crvenoj zvezdi sam igrao, znači, tu negde iza špica. I to mi je u Šumadiji iz Aranđovca, u pionirskoj reprezentaciji Jugoslavije. I to je moja prava pozicija. Taj neki lutajući špica. Polušpic neki. Pa tako, polušpic, više nema taj izraz polušpic, ali taj neki šunjalica, što ja zovem šunjalica. Lažno devet. Da, šunjaj se tamo, što mi kaže taj trener. Što je voleo Boškova, obožavao je Boškova. Ja ga pitao, šefe, mister, rekao, koji vam je trener, da li je Miljan Miljanić ili Vujadin Boškov? Vujadin Boškov, kaže, top za mene. E, taj trener mi kaže, idi se šunjaj tamo. E, reže, šunjaj se, znam da ćeš da daš gol, to mi je bitno. Kaže, ne moraš da se vraćaš, stavit ćemo ove koji trče. Tako da, tad mi je Jusuf i rekao, mi smo gubili sa... 1-0 ili 2-0 baš. Ja mislim da je Karačić dao dva gola. Tad su bili penali. I onda je mene Jusuf stavljao da igram zadnjeg veznog. Ali to moja pozicija nije. Ja mogu to da igram, ali nije. I onda mi je u tom trenutku rekao, idi, kaže, napred. I ja tu dam dva gola. Ste dobili to na penale posle ili? Ne. Ja sam promašio penale. Jesmo, dobili smo. Darko je odbranio. Darko je odbranio. Darko Belović branio. Omer bio povređen. Darko Belović odbranio tri penale. A ja promašim penal, udarim onu prečku i ona se vrati do naše gola. Dao si još golove u toj sezoni Budućnosti, Radu, Željezničaru. Dao si pobedonosni Mostaru protiv Veleža 1-0. Da, to je bilo posle utakmice, posle finala kupa. Išli smo rasterećeni, osvojili smo kup
0-1 smo dobili. I dva gola protiv Vojvodine i još jedna utakmica u kojoj ste bili rasterećeni, i vi i oni. Oni uzeli titul, već to je poslednje golo. Da, 4-2 je, mislim. 4-1. Oni su poveli 1-0 i... 4-1, Fadilj dao 2. Ako sam da se dobro sećam. Moguće, ti i Fadilj. Da je Fadilj dao 2 i ja 2. Ali Voša je sve iznenadala te sezone, niko na nju nije računao ozbiljno. Pa upravo je zato bilo, kažem vam, zato je bila draž, pa je Sarajevo bilo pre toga prvak. Što sad ne može da se dogodi, samo Zvezda i Partizan. Vojvodina u tom trenutku imala pa kao tim. Znači, to je draž bilo tadašnje ligi. Se igralo i zato je publike bilo, zato gde god odite pun stadion. Uzimate trofej te sezone, uzimate kup Jugoslavije i to posle dugo godina čekanja. Izbacili ste Zvezdu na tom putu. Ja se u šali sad kažem. Partizan je osvojio 1954. zadnji trofej, kup maršala Tita. I ja u šali, kažem, morao sam ja da dođem iz Zvezde da bi osvojili posle 34 godine. A tu utakmicu su gubili 3-0 od Radničkog Snog Beograda. I onda su naglo preokrenuli na 5-3. I tad su i dobili nadimak Parni Valjake, znaš? Da, ali su naglo preokrenuli 5-3 drugo poluvreme i verovatno posle toga nisu mogli da osvoje titulu dok... Dok te nisi došao? Dok nisam ja došao, mislim. Šalim se, ali u šali, tako kažem, osvojili smo taj kup. Boga mi čupavo nam je bilo. Posebno dobro igrali smo protiv Zvezde 2. Sa Zvezdu smo izbacili u četvrtfinalu. Vokri dao i tamo i vamo. Tako je, a najgora utakmica je bila protiv Mačve. Polufinale. Polufinale, znam. Jedva smo ih dobili 2-1. Bio je Golec, ja mislim, trener Mačve. A u Šapcu smo igrali 0-0, promaši Dragoljub Brnović penal i u zadnjem minutu za malo Mačva da da gol. Oni bi prošli sa tim golom. Tako je, oni bi prošli. Znači, to je bilo nebitno i dobro, posle kad je došao Velež. Niko nije očekivao tako visoku pobedu. Velež u to vreme imao jak tim, ali vi ste brzo stekli dva gola, prednost Uške je dao dva gola. Uške, da. Uške je dao iz penala i drugi 2-0 i onda smo presekli to 3-0 početkom samo drugog poluvremena i onda su oni već pali. Ti si dao za 3-0. Da. Kako je bila proslava trofeja posle? Pa dobro, bilo je. Tada su bila u Partizanu neka previranja. Jer tada je bio i trener Jusuf i pa je onda tu nešto bilo kao, mislim, to su veliki klubovi, velike institucije. Da li unutra upravi, Zeka, Jusuf i nebitno smenjen je bio Jusuf i pa je postavljen Moca. Mi smo igrali dobro kod Jusufija. Ja stvarno, mislim, mene neke te stvari su dosta uticale na nas i normalno, jer kad je gore u upravi ima takvih talasanja, onda normalno da utiče dole na igrače i na sam rad. I mi smo faktički tu spasli sezonu sa osvajanjem kupa, jer smo, mislim, 6. mesto zauzeli, ako se ne varam. 6. mesto jeste. A godinu dana kasnije ste poboljšali plasman za 2 mesta, bili ste 4. Ti si dao 7 golova protiv Spartaka i Subotice, 2 protiv Osijeka u onoj neverovatnoj pobedi od 6-4. Po kiši, da. Po pljusku. Dao si pobedonosni na Kantridi 1-0. Voleo si te utakmice, no ti daš i kraj. Pa dobro, dobro. Ja dam gol, ali to je zasluga svih nas, svih igrača. Znači, taj što ja dam, okej, tako se dogodio, ali svi momci koji su tu igrali, zasluga je svih igrača. Dao si pobedonosni i u Osijeku isto za 1-0. I opet 2 protiv Vojvodine u pobedi od 4-0. Voša ti je bila ono redovna... Pa dobro, ne, Vojvodina. A ne znam, ne, tako se namestilo. Tako se dogodilo. Koji ti je najlepši gol u dresu Partizana? Pa ne znam. Mislim da mi je onaj, drag mi je onaj na Kantridi. Na Kantridi, ovaj protiv Veleža i protiv Celtika. Mislim da mi je protiv Celtika, vidi, Celtik i Roma. Eto, ta 4. Protiv Rome u Beogradu i protiv Celtika u Mostaru. Eto, to je sad lep šlagovor. Dolazimo do tih evropskih utakmica u dresu Partizana. U kupu UEFA odigrao si obe protiv Slavije i Sofije i posle obe protiv Rome. Dao si i gol u prvoj dan za pobedu 4-2. Šta se desilo onda na Olimpiku? Pa ne znam. Na Olimpiku sam igrao prvo poluvreme pa me Moca zamenio. Ne znam šta se desilo.
Dve slične utakmice u Zvezdi i Partizanu. Real, Roma. Da, 4-2, 2-0. Slično, baš su slične. I za obe postoje opet neke priče kao da tu nisu bila čista posla. Pa dobro, nemam pojma. Mi smo igrali, ja sam igrao koliko sam mogao, dao sam sve od sebe, tako da... Tu je Batrović bio mnogo direktniji od tebe. Kaže da... Pa jedino, ja nemam nikakvih, mislim, vidite, svi kažu da je to utakmica, da li je prodana, puštena, nemam pojma. Ja stvarno nemam nikakvih informacija, niti išta, ja sam igrao, ja nemam pojma, nemam, ne znam. Jednostavno sam se fokusirao na utakmice, izgubili smo, stvarno ne, znaš, čitao sam i ja, čuo sam i ja te priče, ali, mislim, znaš šta... A ta hrana pre utakmice kakva je bila? Pa bilo je, nemam pojma, nije bilo regularno ono što jednostavno, nemam pojma. I uveče smo išli na neku večeru, neku pizzeriju, ne znam, stvarno ne znam, jer ako neko ima saznanja, ima dokaza, neka kaže. Ja stvarno, verujte mi, nemam pojma šta se događalo i kako se događalo. Pričaš za utakmicu u Rimu. U Rimu, jesu. A, nemam pojma. Ja stvarno ne mogu da ukažem ni na kog saigrača, ni na kog, jer ne znam. Niko mi ništa nije rekao, niko mi nije prilazio, spremao sam se. Ja sam bio s Ušketom Cimer. Nisam pojma. Moca je bio trener, zamenio me u poluvremenu. Imao sam tu jednu šansu pred kraj, kako se sećam, prvog poluvremena. Imali smo igrača više. Imali smo i svih igrača i više da je isključen igrač Rome, ali... Ali je žao velika jer ste u Beogradu pokazali da ste bar egal sa Romom. Pa dobro, pokazali smo i sa Zvezdom protiv Reala da smo egal. Vodili smo 3-0. Znači, vodili smo prvo polovreme 3-0, otišli smo u Madrid pa smo izgubili 2-0. To su jednostavno dogodilo se, ali ja sam imao tu nesreću da igram te dve utakmice. Doduše, u Beogradu protiv Reala nisam igrao. Ovo je protiv Groningena, dakle to je sad ova naredna sezona, kup pobednika kupova i sjajna utakmica protiv Celtika, i jedna i druga. Ti si opet dao gol u onoj... U Mostaru, da. U Mostaru, da. Pa i protiv Groningena je bila odlična utakmica i u Groningenu gore 4-3 smo izgubili. Isto odlično, jer tad je bio trener Iva Golec. I onda smo igrali prvi put posle 66. godine prezimili u Evropu, Partizan. Znači, prvi put posle 66. I igrali smo sa Dinamom iz Bukurešta na toj utakmici protiv Groningena. Ja sam dobio suspenziju jer je pala je flaša piva pored mene. Ja sam bio do istočne tribine, ja uzmem flašu i izbacim je van terena. I sudija me prijavi u protokolu posle utakmice i dobijem 3 utakmice, ne igram. Za taj potez? Za taj potez, jer sam morao kao njemu da dam. Ja stajao pored linije i pola flaša, ja dam njemu flašu. I on me prijave i znam, ja sam čitao taj protokol, dali su mi da pročitam i Partizan se bio žalio i smanje mi na jednu utakmicu i nisam igrao protiv Dinama iz Bukurešta u Bukureštu. Tamo izgubimo 2-1 i posle smo igrali u Podgorici, izgubimo 0-2 i ne plasiramo se u polufinalu. Protiv Groningena je bila drama, isto tamo kiša golova u Holandiji, a onda u revanšu poveli ste na vreme, Milko dao onaj fenomenalan gol, ali su oni izjednačili 10 minuta pre kraja utakmice i tu je već... 81. su izjednačili, da. Ti si posle dao gol za... Da, tako, 85-6. I Milan Đurđević, da, zadnji, treći. Već u nadoknadi vreme. Kako je bilo u Glazgovu gore? A u Glazgovu je bio... Super, pa kao je bio. Baš. Tu je utakmicu, je baš tu utakmicu. Baš sam se čuo pre neki dan sa mojim drugom Budom Vujačićem koji je čuo od Đekanovskog, pa... Pričao vam je to, tako da kaže da mu je to utakmica života. Da nije bio svestan koliko mu je Đekanovski dao golova. Da, 4, da ne, ali on je dao, kaže, ja sam, kaže, načeo njih, ali joj, to je... I kaže mi baš, pa kaže, nisi me zatvorao, gde da te zatvaram, jedino ti zatvaram vrata, kako te zatvaram? Baš sam pre neki dan začuo. Dugo ima lepih priča za tu utakmicu u Glazgovu. Plavi nam je recimo sad pre 2-3 dana rekao da Golac nije stavio opšte Milka na spisak putnika za Škotsku i da je Plavi kao kapitan otišao kod njega i rekao, ako ne ide Milko, ne idem ni ja. I Golac vrati Milka, otputuju, Milko sa trakom na terenu, a Plavi na klupi. Nesam. Ne bih znao da ti kažem to i ne znam za taj detalj. I ne znam ko, da li Vujačić ili ne znam ko mi je rekao za Gošu Bogdanovića, isto pred početak utakmice protiv Celtika na zagrevanju, da ga je toliko bio strah da je morao da otrči do WC-a i da se vrati.
Pa, verovatno nisam, ali bio je pakao, znači pričamo ovako između na terenu i ne čujemo se kakav je bio, kakva je atmosfera bila. Znači, paklena atmosfera. Znači, na metar smo. I sad ja doću da se obratim sa igraču Milku, nešto mu kažem, uopšte ne čuješ kako je, to je sve vreme utakmice od kad smo izašli na zagrevanje. Baš je utakmica bila, baš je ambijent bio fenomenal. Znači, nas su otpisali kad smo krenuli iz Beograda, već su nas otpisali da ćemo da ispadnemo. Međutim, odigrali smo, baš smo odigrali odličnu utakmicu. Ajde, pred kraj ove priče o Partizanu, da pomenemo iz te sezone i one dve kup utakmice protiv Zvezde. Znači, vi opet žreb vas spaja sa Zvezdom, ali ovoga puta Zvezda prolazi posle neverovatne drame u onom revanšu. 2-3? Da. Pa tu je, evo ga, Spasić. Vojvoda Spasić. Povedemo 1-0, odnosno 1-0, je li tako? Jest. Zvezda je dobila na Marakani 1-0, a vi za 40 minuta u revanšu... Ne, mi smo poveli 2-0. 2-0 smo poveli, daje gol Šćepa prvi, pa daje Plavi. I to posle tvog prodora... Tako je. I onda žuti Prosinečki daje gol... U 45. minutu. U 45. minutu lomi utakmicu. I sad drugo poluvreme počinje i sad mi se branimo na severu. 2-2, mislim da je Darko. Šaban? Šaban je dao. Refik daje gol i autogol spasa. I sad daje spasa gol i kreće prema centru. Znači, krećemo prema centru i sad ceo sever mu viče Vojvoda Spasić, skandira mu Vojvoda Spasić. Ja mu kažem, rekao, ali te vole ovi, rekao, znaš, rekao, ti si pogrešio klub. A on onako gleda me na mršte. Vojvoda je bio čudo. Spale je čudo bio. Sad ćete samo ispraviti, Plavi Stevanović je dao prvi gol fenomenalni vole u DC. A drugi je bio taj. A drugi je dao Šćepa kad se ti prošao po levoj strani. Da, da, drugi je, bravo, Plavi je dao i korner, bio izbijena lopta i on je levom udario volejom. Tu samo da ste izdržali do pauze sa 2-0. Pa tu nas je prelomila, to nam je taj psihološki gol. Prelomila, ali dobro, sve. Da, sve je otišlo dalje i... I izgubila od Hajduka, koliko mi se čini. Ne, uzela trofej te sezone. Trofej toj sezone. A godinu dana kasnije izgubila od Hajduka. One godine kad su osvojili Kup šampiona. Ligu Kup šampiona. I Hajduk posle nikada taj trofej nije ni vratio u Beograd, odneo ga za Split. Koga ćemo iz Partizana? Znači imamo Diku Stojanovića za sada na golu. E sad jedno pitanje za tebe. Kaži. Moraš da mi rešiš. Kaži. Kako ja da računam Milka Đurovskog? Pa kao špic. Pa znam, ali odakle... Znam kao špica, brate. Kako da ga računam? Znaš šta, Milka ćeš, ako posle kad ti bude ostalo na kraju praznih mesta, njega ćeš staviti... Opa, ja imam tu već u glavi ovih praznih mesta. Ne mogu da ispucam to. Stavi ga onda iz Partizana. Nije problem. Iz Partizana ili Zvezde? Iz Partizana. Ako hoćeš. A dobro, stavio sam Kuma, ne mogu iz Zvezde. Ili stavi nekoga, mislim stavi... Stavit ću ga iz Partizana, ajde. Da, može. Evo ovako. Milko Đurovski. Daj mi neku lepu anegdotu, mislim, moraš ti nešto da mi izvučeš. A Milko, pa šta ti je, Milko ti je, kaže, krenemo da igramo utakmicu, on kaže, da bog da izgubim. Kažem, čekaj, bre, čoveče, Partizanu će. Ma kad ja ne igram, vi... Aj sve najgore. Aj si ti lud. Ili kaže, da ja dam 3 komada, a mi izgubimo. Kažem, si ti, bre, lud, šta s tobom? Aha, Milko je specifičan. Dobar, dobar, baš je dobar čovjek i ovako je dobar lik. Dao bi ti sve. Znači, baš je super ovako, ali umetnik, futbolski umetnik, veruj mi. Znači, baš futbolski umetnik. To je bio prvi deo emisije Mojih top 11 sa Goranom Milovićem. Znači, obradili smo Zvezdu i Partizan. Budite sa nama na YouTube kanalu. Za par dana podišemo i drugi deo u kome će biti reči o internacionalnoj karijeri i o toj epizodi u reprezentaciji Jugoslavije.